Ja radim čučnjeve. Ja pokušavam u javnom WC-u da... Sednem, a da ne taknem dasku. Ja hodam po onom žaru. Hodaš po žaru? Da. Ja gazim Lego kocke, pa mi ono... pa mi to šašonji me dole. Ja plivam. Ja guram garderobu po krevetu. Ko gura ovako garderobu po krevetu? Ja stvarno tako guram. Ja ti lupam šamar. Ja istežem rame. Ajde, ja pišam. Ja centriram, imam crevo pa zalivam baštu. Ja dvogledom tražim tvoje dostojanstvo. Šta ti si ga osmislio dvogled? Ja... Ajde, šta radiš? Ovako. Ja imam ideju za još jedno. Ja na očnom pregledu. Dobro. Ja preskačem vijač. Šta ti radiš? Ja sam istripovao nešto i glumim leptira, ne znam šta radim. Pišite ako hoćete par 3.